kako se zove, što je nego što ti preporučio, ispašće kao ti znaš, hoćeš nekom loše nešto. Znaš, meni su kao skidali neki ožiljak, kao zadovoljan sam i sve to, jer je bilo isto od mene neka dugogodišnja muka, ali ovo se stvarno nisam nadao. Jekač, nemoj da me smaraš, jebem li ti sve, ti jebem, ne zanima me šta radi tamo, odrasla jedinka nek izađe ako je ne odgovara. Nemoj da me jebete. Da, non stop pišu, ja više ne... Daj be, nek izađe, boli me kurac, bre, nek se blamira ako hoće tamo, šta me briga. Nije moja stvar. Sata. Zašto vi mene spajate ovde sa... O čemu se radi? Kakav Bane? Pravi glupac, pa mislim ja kriva što je pravi, samo se pravi kad lajeva s budalama tamo, s bolesnicima. Jo, Hić, ne znam, nezgodno je, znaš, tim materijalima, šta, kako, vamo. Nema veze, Colička, rešit ćemo, eto, sad plaćam, popravljam tuđe stranje, eto, to se tako kaže. Do sledeće godine, do kraja zime će da bude sve top. Ajde, šta da radi? Čuti, nema više da stavljaš taj lepak. Da sam ja živi i zdrava, usta će da se srede. Jebeš usta. Maki, šta misliš da to može ovako da ošteti zdravlje, bez obzira, samo to? Da možda utiče nešto? Pa Bojana, kažem ti, može da utiče na nekoga loše psihički, zato što vidiš problem. Da, fizički gledaš promene, da. Koji ne možeš da rešiš. Vidi, ova žena što sam ja u ratu sa njom već godinama, ta frizerka dole na Beogradu na vodi, ona je prošla gore od mene zato što mi se smela, bila jedno godinu dana me tako razvlačila za usta i onda se to desilo, to je njoj uradio ovaj doktor što je sredio Tamaru, što je unakazio, to je uradio njoj, odseko je bukvalno usnu do nosa i onda je maksilofacijalni hirurg krpio, spajao, pa sad nekako su je ta usta upakovali, njoj je lakše zato što je ona otišla da se istetovira, da uradi boju na usnama, da popuni sve, pa se još na sve to šminka i njoj se to ne vide, ja ne mogu da se šminkam, znaš. Naravno, da. Jebi ga, ženi je lako da zakamuflira ona, vi ne znate na što je ona ličila, verujte mi, kao da je neko iščupao usno ovako, kao u koju filmu ima, ono. Kao koza, onako kad se, isto tako. Znaš ko je vadio biopolimer? Aneli, brate, znaš ti na što to liči uživo? Ženo, bila je u salonu. Znaš ti jesi ti video ono? Jesi ti video ono? Ja kad sam, veruj mi, ja kad sam nju video, ja sam se utešio. Jesi ti video one rupe ovu, da ne bude da ja pričam jer je ne volim, jer smo loše. Ja sam se, veruj mi da sam se utešio i njoj isto ovde, vidi sad, ona kad bi otišla sad da seče, znaš kako bi bila usta, ovako? Evo ovako. Pune mi se, tako bi je bilo. Rupe, to je kao da je neko... Samo što njoj to niko neće da kaže. Niko neće da je kaže od lekara kod koga god bude otišla, a otići će sigurno. Jer čujem šta priča unutra da hoće da vadi. Ono je jezivo, ono izgleda, ja ne znam, kod Aneli je ono toliko gadno, toliko ružno, ja stvarno, nije što sam ja s njom na sudu i to koga briga, a stvarno je grozno. Da, tužila vas je. Da, i mene imaju. Molim? Da, na sudu smo. Bilo je ročište u septembru. Pazi ovo, Maki, tužila je njih dve, a meni je tužila i ja, brate, rekla, nema što ja nisam rekla sve istinu, naravno. Čekaj, nije mi sad jasno, kako to funkcioniše, za šta vas je tužila? Ja sam ti bila, kad je bila ova žurka finalna, kad sam završio reality, mene su samo zvali i kažu da primiš tužbu. Mene niko nikad nije tužio. Ja sam mislila tužio me neko od ovih što sam pričala, otkud ja znam. Ja otvaram ovako i piše Aneli Ahmić. Ja rekao da vidim za šta me tužila. Ona je mene tužila za to što sam ja rekla. Hvala, Meri. Zato što si rekla? Da je narkomanka. Pa jeste narkomanka. Ona pričala o tome, priznala ja. Ko je dokazi za to da je narkomanka, ne razumem. Kako može neko tuži za istinu, ne razumem. Kako to glupo advokat treba da bude? Bojana, jel imaš ti onaj snimak sa Whatsappa ono gde je pričala da se popravljala i ostalo?
Da. Moj advokat je to sve skupio, sve moguće Ima. snimke. Od njene majke da je priznala. Slušaj ti kažem, o čemu ona priča? Pa to ti pričam, Da. zato ne može ni Maju da dobije ni Jovanu, niđe veze, advokat je Moj retardiran. advokat umro od smeha, bre, Maki skupio sve snimke, ima 5 Pa ja strana. mislim da će se, ja mislim kogod bude sudija, samo treba da se kaže, verovatno će da bude neka žena, neka početnica, i samo treba da kažeš, molim vas, prekinite ovu sramotu. Da. Je tako rekao. Je li moguće da ste vi uopšte sazvali sud za ovako nešto? Bukvalno. Veliki, Bukvalno, znači koji je to blam da to ode na Pored sud i ovoliko kao... problema u zemlji, vi se bavite ženom koja je stvarno narkoman. Tako je. Pričala o tome, njena majka pričala, postoje sve snimci, mislim, smiješna priča, razumeš, cirkus. Moj advokat to sve, razumeš, u onoj, sve napisao, sve snimke, dokaze, vamo tamo, i oni su naravno ročište pomerili. Znači, bilo je u septembru, oni su ga pomerili za januar i moj advokat da njenom advokatu ovu vizit kartu i kaže, ako ste pametni, u fazonu povucite tužbu, jer ovo nema, mislim, kako da dobiješ? Nema šanse. To je isto bilo kao kad je mene jedna skolovodnica, samo slušajte ovo, pošto vidim da pratite ovo što sam pričao. Slušajte ovo, žena me zove, pošto znaju da ja radim perike za bolesne žene koje imaju tumor, naravno gratis. Žena me nazove koja je zdrava, prava, i kaže da je bolesna i tražila je periku od 75 ženo 400 grama. Kaže da je njena takva kosa bila, ona meni pošalje sliku, neku sliku urađenu, nisam ja tad to odmah provalio, sve se to odradilo i to. I znaš kako je ona prala periku? Ovako u lavor, kao da pere veš. Kao gaće. Se vi prali po zadruzi, tako. Jednom je na grbi, ona pošalje, ja to sredim. Drugi put, Hvala Malena. ja kažem, ženo, što ti radiš? I lažu da je bolesna. Ja ovo više, znaš, i ona mene tuži. I ja usput saznam Da nije da je to bolesna. neka sokočarka iz Prokuplja vidi. A i ti Maki, pa kako nisi uzeo papir da vidiš da je neko bolestan? A? Kako daš tako perike, da vidiš papir da neko se leči? Ne, posle sam ja tražio uverenja i ostalo da mi pošalju te papire. Jesam Jusufe, tvoj tatu sam našla. I ja se pojavio na suđenju, ja sam samo rekao ovako, gospođo sudija, da li je moguće da je mene neko ovde pozvao zbog ovoga? Da neko, da izvinete, piša Pozdrav Leona. po mojim ovakvim radovima. Ja nemam nikakav komentar, ja bih vas zamolio da prekinem ovu sramotu. Bože, sačuvaj se. Jedno suđenje je bilo, tišao moj advokat i presudili su naravno moju korist. Čekaj bre. Još te neko prevario, čoveč. Bože.